Sto ja za 107, dođi gražu od brusa. Prepun tjera, daj da stavio ovo. Acu, ti da pređeš i ti, Acu, pedan. Ha? Šta ti garava? Nemo, ovdje pa gepe, ti gepe. Tavan sam još u arenu, ti me zove, brate. Ma bole me uvo, kak arena. Nema gepe. Nora, skori se J-liga, bate. Pređi ti, Acu, kod nas. Eno je Nora tamo. On ne smo to dreći. Kad se vrati Vult, pa ćemo vidjeti. Eno. Neće Vult da se vrati, on će ostane tamo. Eno je Nora tamo, kod pat. Vidim je, majmune, vidim je. Ajde nešto lakše mi vrebac, eto, gotovo. U što su imaš jebati sebe? Ne mogu više da primim. E, pancir, metkove, ovaj, to ne možeš. Čekaj da mi da možeš metkove za tejzija. Slušaj, ništa, daći ti posle dođi pa ćemo... Posle ću dođi. Predaj to sve šakalu. Šakalu, kolegi šakalu, predaj sve. Ajde, šakale, evo tebi, brate. Gde si vratno? Što daješ njemu? A što da mu ne da? Čekaj, samo vidim. A šta treba da mi predati? Pa vam je papiriš pancire. Policijske stvari. Ajde, zapiši ga pa jedna. Odneću, ja to tebi posle. Ima jedan polis pancir. Verujem. Šta si uzrao? Ne veruješ, znaš je ko... Polis pancir za sad, samo jedan polis pancir što mi dao... Evo, neki ostane poklon. Čekaj, Aco. Aco, ne veruješ našem kolegi iz klupe? Verujem. Kolega, on tebi ne veruje, kolega. Verujem, malo se sprda. Sprda se malo. Balaklavu ti ostavljam kao poklon. Eto. Da ne možeš da uzimaš od... Vratimo, daću ti ja moju balaklavu, naše su lepše. Naše su lepše, vratimo tu. Ne treba nam od Kerova ništa. Nemoj ti da vređaš, nemoj ti da vređaš, prejele spriti. Neka neki ostane, čekaj da ti ovaj... A vi? Šta radite ovdje? Kolega Rile. Nešto ti. Možete da mi izvodite u kolegu? Kako se pretvoje čovjek? Kereći, idi okupaj se, smrtiš na Kerova. Idem, brate, samo mi daj da potpišu, pa ću ti da se istuširamo, te čas. Dva puta se istuširi. Hvala, brat ću da se istuširam. Tri puta. Ovako oprema, da li Sau? Da li ima mjesto Sau? Bio je kapetan na... Ove, Saj. Da, komandant. Komandant. Znači, zna da komanduje. Na čovje ga je na kome niko živ ne jebe 2%. Kaco, što ne pređeš i ti kod nas? Čekaj sam se. A ne, ne mogu, kako? Da budeš lebi dobar, nemoj da me brukaš. Lebi vitni, a? Tako je. Neko te traži gore u sali, priča nešto za gradski sajt. Slušaj, ovi pederi. Hvala puno. Tebe traži neki Alex, da mi pasuš. Kad ga čujem, samo mi pederi na glavi. Au, da nije to onaj kolega, ma dobro, neću to mi kad. Ne. Lebio, narkom, ali... Ma znam.